7. aprila je bio Svetski dan zdravlja. Mi smo juče u preventivnom centru imali akciju merenja krvnog pritiska, kontrolu šećera, radili smo EKG i određivali rizik svojim pacijentima. Bilo je 100 pacijenata se odazvalo pregledu toga. Mnogi od njih su došli koji nemaju overene zdravstvene knjižice, tako da su te preventivne akcije i usmerene na zdrave i na one koji nisu zdravstveno osigurani da dođu da kontrolišu svoje zdravlje i da čuju savete lekara. Evo, danas se družimo sa našim sugrađanima na trgu, delimo savete o zdravom stilu i načinu života, a sve u prevenciji mnogih bolesti, pre svega zaraznih i nezaraznih. Mi uvek pominjemo u prevenciji mnogih zaraznih i nezaraznih bolesti, uvek na prvo mesto stavljamo zdravu ishranu, fizičku aktivnost, bar 30 minuta dnevno šetnje. Mi imamo naš kejpa, evo, poziv našim sugrađanima da svakog dana prošetaju bar 30 minuta, da se leče od stresa, da smanjuju stres družeći se sa pozitivnim ljudima, a ono što prevenira zdravlje je prestanak pušenja, prestanak konzumiranja alkohola i, znači, nažalost, one faktore rizika na koje ne možemo da utičemo, to su genetika, znači nasleđe pre svega, ali eto, nove faktore možemo da utičemo. Zato apelujemo na zdrav stil i način života. Ono što je bitno što se tiče ishrane, jedite što više voća i povrća, smanjite unos crvenog masnog mesa, konzumirajte više ribe, piletine, znači pijte vodu, počnite sa čašom vode i završite sa čašom vode.